Zami, on čiča sa štapom, 84 godine, ba, to ide on, razumeš? I sad zami, kad se tamo pojavio, kad su ga ovaj video, to je bio moral, skočio čiča, nije moral, razumeš, adrenalin. Kad sam dobio poruku od tebe, kad sam čuo da si Bojović, odmah sam, prvo što mi je palo na pamet, da si iz Šaranaca, jedna čuvena familija i junačka. I ti kao Bojović da napriš neki incident. Ima da skoče Bojović i kažu, alo, Luka, nema da vam brukaš familiju. Kad ti dođeš kod njega kući da te on pita, jesi žedan, jesi gladan? On iznosi. Izaberi. On iznosi, kaže, brate, evo, izvoli. Petica je, na skali od 1 do 10, ali je domaćica. Domaćica? Ona zna sve fazone, ona poštuje muža, ona zna šta će da se jede, šta ovo, da organizuje žene, da ovo, da ono. To je desetka. To ti je premija. Dame i gospodo, dobrodošli u još jednu epizodu Panama podcasta. Moje ime je Luka Bojević, poznati kao Lux27. I danas, moram da najavim, velika mi je čast što se ispred mene nalazi gospodin Miroljub Petrović. Miroljube, hvala vam puno što ste došli. Hvala tebi što si me pozvao. Vidio sam u jednoj emisiji da ste rekli da vas jako često zovu u razne emisije i da ako dođete u podcast, vi morate smatrati prvo da je taj podcast dobar. Tako je, pa kad sam dobio poruku od tebe, kad sam čuo da si Bojović, odmah sam... Prvo što mi je palo na pamet da si iz Šaranaca, jedna čuvena familija i junačka. Ko mene u mom selu ima jedan Božović iz Šaranaca, a znam i neke druge Bojoviće. I čim sam čuo prezime, to je odmah preporuka. I onda kad sam ušao na YouTube, kad sam pogledao Panama podcast, kad sam vidio kakve dobre emisije praviš, mislim, sigurno ima među Bojovićima i neki koji su problematični, tako da sam ja ostavio tu neku rezervu, rekao, ajde da provjerim. Da vidim li taj problematičan. Da li je ovaj problematičan, međutim, vidio sam da si britka sablja i onda nema šta, odmah su se dogovorili. U jednoj emisiji ste izjavili kako je jako bitno biti dobar govornik. Šta ste smatrali po tim? Koje prednosti možemo da imamo kroz život ako smo dobar govornik? Pa znaš kako, pošto ja vučem poreklo kao i ti iz... Gnezda junačkoga koje je osnovao Ivan Crnojević, najveći vladar u istoriji, po mom mišljenju. Tamo se, među tim pametnim ljudima, najviše ceni junaštvo, a ima jedna stvar koja se više ceni, kad je neko dobar govornik. Kada neko, jer pazi, ti da bi bio junak u bilo kom polju, ti moraš da budeš motivisan za neko uzvišeno delo. Evo, skoro sam čitao knjigu Mojkovačka bitka od Aleksandra Draškovića i u njoj on citira, tu knjigu treba ovih dana da dobijem, a on citira knjigu ćerke Serdara Janka Vukotića, Vasilije Vrbica. Ona se udala u čuvenu familiju Vrbica. I ona je sve vreme Mojkovačke bitke, koja nije bila samo 6. i 7. januar 1916. nego to je bilo od sredine decembra do sredine januara. To je bio jedan serijal bitaka na raznim poljima u tom regionu. I sad ona tu opisuje kako vojska, ta sandžačka vojska Serdara Janka Vukotića, ona nije imala kao klasična vojska intendante. To je bila improvizacija. I onda je postojala takozvana ženska komora. Znači, majke, supruge, sestre su dolazile i donosile na prvu liniju fronta svojim muževima, svojim očevima, svojim sinovima, donosili su hranu, čistu odeću i tako dalje i tako dalje. Jedna, i sada je Vasilija Vrbica, ćerka čuvenog Serdara Janka Vukotića, ona opisuje događaj kada je jedna žena došla da svom mužu donese odelo i hranu, suvu i tako dalje, to je bio sneg do pojasa. I ona kada je tamo došla, videla je i saznala da je on poginuo. I ona je ostavila tu hranu i odeću u ovim njegovim saborcima i vraća se kući i plače sa svojim mužem i njena rođena sestra je vidi i teši je, a ona njoj kaže: sestro, znam ja da je on rođen da pogine za obraz i za svoga gospodara, ali teško je to pregorjeti. Pazi šta je bila ideologija tih čuvenih boraca. Ti kad pogledaš kakva je bila Austro-Ugarska vojska, to su bili naoružani, najbolja oprema, ishrana, odeća, cipele, organizacija, sve u fulu.
I oni su bili, što se tiče brojčanog sastava, negde 6 puta brojniji, a što se tiče naoružanja 12 puta jači. Međutim, ova vojska Serdara Janka Vukotića ih pobeđuje. Zašto? I onda ovi analitičari kažu, njihov moral je bio na visokom nivou. E sad, kako ti da budeš motivisan? Da gineš za obraz? Jel obraz ili dostojanstvo? To je nešto najuzvišenije što čovek dobija u životu. Dobija Božje obličje. Dobija zvanje carskog sina. Cara nad carevima i gospodara nad gospodarima nebeskog cara. I sad, tvoja najveća misija u životu je da čuvaš obraz, da čuvaš dostojanstvo, si ti carski sin, da si ti Bojović, da nisi neki Tanko Lozović. Jel pazi, to što si ti Bojović, to je velika odgovornost. Jel ti sutra da napriš neki incident? Pazi, Bojovići nisu neko slepo crevo. To su britke sablje, to su čuveni ljudi. I ti kao Bojović da napriš neki incident, ima da skoče Bojović i kažu, alo, Luka, nema da vam brukaš familiju. Pa znaš ti ko su bili Bojoviće, znaš ovo, znaš ovo, pa ti nabraju 5 dana. Ima da se igraš vatrom. Ti dok si neki Tanko Lozović, možda praviš gluposti i ovo i ono i tako dalje, ali ti kao Bojović, sutra kad budeš teo se ženiš, devojke će da stanu u red odavde, razumeš, ako smo ovde sad na sajmu, odavde do Slavije će da bude red da se udaju za tebe. Ne samo što si sposoban, pametan, nego što si iz dobre kuće, što je to tradicija. Kaže, znam, sestro, da je on rođen da pogine za obraz i tvoja misija je da pogineš za obraz. Znači, da čuvaš svoje dostojanstvo i po cenu života, jer ti kao neko ko je Bojović, ko je pismen, ko je iz dobre kuće, ti znaš da smrt nije kraj, da Isus rešio problem smrti pre 2000 godina na eksperimentalan način i da smrt nije kraj. Može samo da ti se skrati ovo zemaljski život. Ali najvažnija stvar da čuvaš obraz, da čuvaš dostojanstvo, si carski sin, a ne da se prodaš, razumeš, za šaku dolara. I kaže, da pogineš za obraz, znam sestru da je rođen da pogine za obraz i za svoga gospodara. Ona misli na kralja Nikolu, odnosno, Bog je postavio to kralja Nikolu, znači gine za svoga, Boga. za nebeskog oca. Jer sada, kako da neko čini takva junačka dela, kao što su činili, kako kaže pesma, mojkovački lavi koji su ostavili ljudski trag krvavi. To su mogli samo ako su u svojim redovima. Ne samo imali dobre ratnike, junaštvo, nego dobre govornike koji će da ih motivišu, koji će da ga postaknu. I zato ti, na primer, kakve škole završio Radovan Bećirović Trebješki? Nikakve škole, taj završio odije. Ali on kad napravi pesmu, taj brate diže iz mrtvih. Jeste, razumeš? Jeste. I to je, razumeš. I onda se to, i onda je kralj Nikola zbog takih govornika zabranio, pazi, zabranio pred bitku, 4 sata pred bitku da se gusla. Nemoj slučajno da ovde došao neko da gusla ili neki govornik da vas loži, razumeš, i da vas ono. Jer znaš o čemu se radi? Oni kad se zapale, komandant kaže, nema juriša dok ja ne dam. Oni, brate, ne možda ih smiriš, nema, razumeš? Oni idu, kidišu na... Razumeš? I onda on kad vikne juriš, to nema, to je polom, razumeš? Oni kidaju, razumeš? I onda je kralj Nikola zabranio 4 sata da govornici, zdravičari, besednici, guslari, da drže jezik za zubima. Nemoj da pališ u vojsku, brate, ja ne mogu posle da ih smirim. Tako da, biti govornik, ali ne govornik da budeš stand-up komičar, da pričaš gluposti i razumeš ovo, nego da budeš neko ko ljude postiče, koji ljude podsjeća da su oni carski sinovi. I to je ta velika misija koju radio Ivan Crnojević. Kad je država propala, kad se sve raspalo, jer je bilo utemeljeno na pljački, na otimačini, na banditizmu. Razumeš, i onda je normalno morala država da propadne, ko su propadala razna carstva. Međutim, Ivan Crnojević, on je uradio nešto kao što sada ceo svet propada, i to je veliki nauk, a to je povezano sa ovim tvojim pitanjem. On je, pazi, on ne samo da je spasio u nenormalnim uslovima, kad se sve raspalo, kad je sve puklo, kad nikog više nije bilo, on je uradio nešto neverovatno. On je svoj grad Konavle prodao Dubrovčanima, uzeo novac i otišao na svoje katune u planinu gde čuva ovce. Za to mesto niko nije čuo Cetinje, to se spomenje, tamo ima nekim dokumentima, ali to je ko kad spomeneš Stravče u Kučima ili ne znam, tako neki Katun. Katun Mokra, sad je Katun Mokra postao poznat
Jer jedan naš kuč Ivanović otvorio tamo hotel Katun Mokra, planinski hotel, ali Cetinje, to je tamo neki katun čuvaju ovce, to je bilo, ti kad pogledaš na primjer na georgijskim kartama u prvom veku, niko nije znao za Nazaret i za Vitlejem. Njih nema na georgijskoj karti. Međutim, bio je jedan čovjek koji je napravio čudo na zemlji i sad su Vitlejem i Nazaret postali svetski poznati gradovi, Isus Hristos. E tako je bilo s Ivanom Crnovićem. On dolazi na svoje katune, uzeo je taj novac što je prodao grad i tamo on pravi skroman dvor, pravi mitropoliju gde će vladika da bude ušuškan, jer ključ opstanka čoveka i naroda i države je povezivanje sa Bogom, pitanje morala. Razumeš? I onda je on obezbedio da tu bude manastir, da tu bude vladika, da budu pismeni ljudi, da se širi duhovna priča, jer zašto je država propala? Država je propala zato što ti govornici, koji si ti spomenuo, to su bili govornici koji su pričali kako je dobro da se kurva, alkohol, skitnja, razumeš, pljačka, banditizam i ovo ono. I zato što su ljudi slušali te lažne govornike ili lažne proroke, država je krenula u jednom pogrešnom smeru i propala, i onda Ivan Crnović, on uspostavlja totalno drugu priču i on postavlja vladiku, odnosno mitropolita, za kovladara. I on kaže, ovde će se govoriti zdrava priča. I on uspostavlja teokratsku državu gde će vladar da bude neko ko će da primenjuje Božje zapovesti, i on na taj način, to je 3,5 veka, to je nekada bila Zeta, kasnije se prozvala Crna Gora, 3,5 veka to je bila zemlja najboljih govornika, koji su motivisali ljude da budu najbolji ratnici. Znači, nisu to bili govornici koji su ih motivisali, idemo da krademo, da lažemo, da se kurvamo, da nekoga isprebijamo za pare, da mu uzmemo pare. Ne, to je bilo, ti si potomak tih. Tvoj, da budu junaci. Tvoj, ti si rođen da pogineš za obraz i za svoga nebeskog gospodara. To je tvoj, jer u Bibliji kaže, svi koji hoće žive pobožno Isu Hristu, bit će govornici. Onda su ti govornici, to su bili proroci. To su bili kao nekad Mojsije, Ilija, razumeš, Jeremija, Jezekija, Daniel. To su bili ljudi koji su, razumeš, kad ono drži govor, to je... I onda te on motiviše da je najvažnija stvar dostojanstvo i obraz, a ne da se ti prodaš da bi imao neki komfor, razumeš, i sad ćeš ti da se prodaš i da svoje dostojanstvo prodaš da bi imao, ne znam, televizor od 3 metra, da gledaš svetsko prvenstvo. Ne, oni su izabrali da žive u planini, da žive skromno, a to su bili srećni ljudi koji su imali puno dece, koji su se poštovali, koji su jedan za drugog bili spremni da poginu. I ti kad pogledaš kako su oni bili srećni, i to je ta razlika između biti srećan i osjećati se srećan. Koncept nebeskog oca je biti srećan. Da si ti srećan tako što služiš drugima. Mi se takmičimo ko će da bude, kako kaže Isus, ko će da bude prvi da bude sluga. I mi se takmičimo, i to je, ti to znaš kao Bojović, slušao si i od oca i od djeda i od tvoje. Oni su se takmičili ko će da bude požrtvovaniji. To se kod nas još sačuvalo, evo, na primjer, banalo, kad sedu u kafanu, znaš, hoće da se pobiju, ko će da plati, a da ne pričamo za neke druge stvari, gostoprinstvo i tako dalje i tako dalje. Znači, a da li od tih mizernih stvari, kao na primjer ko će da plati račun, da li odatle možemo da vidimo zapravo ko je kakva osoba i koliko bježi od bilo kakve odgovornosti? Tako je, to je. Naprimjer, to je jedna banalna stvar. Naravno, ali banalna stvar, mislim, ko će da platiti, pokazuje po nešto za neko karakter. I onda oni smišljaju trikove, ti imaš trikove koje sam ja video, razumiješ, da se ne bi svađali ko će da plati, on kao ode u WC, pa ode kod konobara pa plati. Tako, razumiješ? Je. I onda konobar, ovaj zove konobara da plati, konobar dođe, izvolite, kao da platim, kaže, plaćeno. Kako plaćeno, ko je platio? Pa kaže, platio ovaj gospodin. Razumiješ? I oni se tu takmiče ko će, znači nije to kad ti dođeš kod njega kući da te on pita jesi žedan, jesi gladan. On iznosi. Izaberi. On iznosi, kaže, brate, evo, izvoli, dobrodošao, posluži se. Ne, jesi gladan. Pa ako me pitaš da sam gladan, nisam gladan. Si žedan, nisam žedan. Iznesi pa ćeš da vidiš da li sam glad ili da li sam. Istina. I oni se tu, razumeš, ti kad dođeš kod njega, ono, odmah te zove, da konačiš, daj. Oni su nekada, iako su skromno živeli, oni su imali jednu gostinsku sobu, koji su čuvali za goste. Oni su ovde, razumeš, u jednoj ili dve prostorije, njih 10, ali su ovde imali jednu sobu gostinsku. Ako dođe putnik, namernik, izvoli, dobrodošao, evo štala, stavi svoje konje, evo ovde gostinska soba zategnuta, najbolja gostinska soba. I onda on kad prođe,
Kaže, ovde su dobri ljudi. Ovde sam bio, takve ljude nigde nisam video. I tako se promoviše Božji koncept. Kako su me dočekali, kako su tako se promoviše Božji koncept koji Isus rekao, ko hoće bude prvi da bude sluga. Pokaže se da si najpožrtvovniji, najmoralniji, najčistiji. Kad ljudi dođu pa vide kako su ti deca vaspitana, poštovana, kako ti je žena uredna, kako te poštuje, razumeš, i tako dalje, i tako dalje. I onda ljudi, tako da mi svojim životom treba da promovišemo tu priču i zato su ti govornici. I to se u Crnoj Gori i danas i na Balkanu, kod svih naroda, mi imamo, vučemo jedno to jedno isto čuveno iličko poreklo, a sačuvalo se to da se jako poštuju, poštuje se junaštvo. Da, da. Ali govorništvo, proroštvo, taj koji će da te motiviše za velike stvari, za velika dela, razumeš, ali za uzvišena Božja dela, to se najviše cenilo, tako da ta priča je jako, jako bitna i ona još uvek živi kod nas. Ti kad odeš na zapad, vidiš tamo, kad sednu kafić, njih pet, konobarka dođe, naplati pet kreditnih kartica, svako sebi plaća. Kod nas se te stvari još sačuvale i kod nas je, koliko da smo mi moralno prosrnili, mi smo još uvek živi. Meni je to iskreno lično, posebno kad sam iz Crne Gore došao 18 godina, ja sam krenuo da putujem, baš upoznao veliki broj ljudi širom Evrope, recimo, to plaćanje je odvojeno. Konkretno taj banalni primjer nekako automatski mi pokazuje bezosjećajnost kod ljudi, za društvo, za osobe s kojima si to, u tom trenutku. I nekako ja ne dozvoljim, ja nikad ne bi mogao da budem taj koji će sada sjedi sa nekim za stolom i kao je... Izvolite za moju kafu, to uopšte mi nije prijatno. To je zato što si ovde odrastao, da si tamo odrastao vjerojatno i da si tamo naopako naučen. Znaš kako kaže Njegoš, što se crnim zadoji đavolom, obeća se njemu do vijeka. Znači ti ljudi su tamo otrovani, jer pazi, ti kad odeš na zapad, ti vidiš da on ujutru kad se probudi, prva misla koja mu je u glavi koliko danas treba da zaradi para da otplati kredit. Oni su svi do guše u dugovima. To je jedan robovski način života. I oni zato svako sebi plaća, zato što nemaju. Oni se lažno prikazuju da imaju, oni nemaju ništa. Sve to što imaju, to je vlasništvo banke, taj auto je na kredit i taj stan i kuća, to je sve na kredit, on nema ništa svoje. I oni su teški siromasi. Ali u poremećenom sistemu vrednosti taj destruktivan način života se prikazuje kao nešto dobro, a u stvari oni su teški siromasi, teški, nažalost, naši gastarbajteri kad odu, mnogi od njih poprime taj način života, ali zato mi treba svojim životom, svojim ponašanjem, svojim emisijama, ovakvu emisiju nećeš ti naći ni na jednom podcastu na svetu, uključi američke podcaste da čuješ ovakvu priču na ovu temu. Razumeš? Oni kad bi imali Ivana Crnojevića ili Svetoga Savu ili Njegoša, pa oni, razumeš, ko bi bio srećni od njih, ali oni nemaju, oni, razumeš, jer su Tankolozovići, jer je to, razumeš, kultura paganska, pljačkaška, lopovska, ali zato... Mi imamo veliku obavezu, zato smo više stradali od njih, jer mi imamo veliku svetlost. Oni su sami sebe odavno uništili, ali mi imamo veliku svetlost i mi imamo i veliku obavezu pred Bogom. Razumeš, da budemo videli u ovom svetu, da pokažemo da postoji jedna druga realnost, da nije samo kredit, pare, lova, glupiranje i tako dalje, nego da postoji nešto uzvišeno, nešto za što je Bog stvorio čoveka, to je da bude carski sin, carska kći, i da mi... se takmičimo, eto, tim nekim sitnim stvarima. Ljubaznost, osmeh, platiš piće i tako dalje, i tako dalje. Ja mislim da je veliki problem generalno sa tim da smo izgubili osjećaj da budemo domaćini. Čak i kod nas. Jer ja pričam, ja sam dosta mlad i ovako u mlađim generacijama spomenuli ste to kad dođete kod nekog u goste, nema tog pitanja da li si gladan, da li si žedan, već... ja polazim iz takve familije da se ja naučen, ako gost dođe u kuću, moraš da ustaneš, da ga pozdraviš, da kuća bude uredna, da pojede nešto, da popije. I mislim da danas mlađe generacije generalno nemaju od koga da čuju, posebno zato što su roditelji zaokupirani poslovima, sastancima i svim i svačim. I onda da mlađe generacije zapravo ne znaju koliko je vrijedno biti takav domaćin. Pa jeste, glavni problem su roditelji. Roditelji ne posvećuju vreme svoje deci, a roditelji su takvi zato što su njihovi roditelji njih tako učili, jer treba da znaš da je ovde sproveden jedan stravičan duhovni genocid. Već posle Prvog svetskog rata i pre Prvog svetskog rata, posle Prvog svetskog rata je krenulo jedno moralno sakaćenje, a posle Drugog svetskog rata, kad su komunisti uzjehali, tad je krenulo razvaljivanje. Tako da je to jedno duhovno razvaljivanje koje ide nekoliko generacija. Međutim, još uvek se to sačuvalo kod nas. Postoje kulturno-umetnička društva, postoje škole gusala,
postoje razni istoričari koji nisu mainstream istoričari i pričaju o evoluciji i dolasku u 7. veku sa Karpata na Balkan, nego koji vode zdravu priču i, kako kaže izreka, kap istine je jača od okeana laži, uticaj tih na izgled malih ljudi u gledanom ovom svetu. To su uticaje ogroman. Uticaj njihov ogroman i Bog preko njih čuda radi u ovome svetu. I ja sam, zahvaljujući tim nekim ljudima koji su to sačuvali, eto, moj otac me je za to zainteresovao, kasnije sam učio od moga strica iz Crne Gore, posle sam se upoznao i sa čuvenim Vukovicom Sandićem, koji vodi školu Gusalo Sandić u Beogradu, inače on je isto iz Crne Gore, iz Bobova, iz Gnezda Sokolova, ali on je, Vukovica Sandić je takav zato što je on učio od svog oca koji je bio duplo jači od njega, Trivun Sandić. Mislim, Vukovica je britka sablja, ali znaš kakav je bio Trivun? Mislim, Vukovica kad je bio 50% ko njegov otac, iha, razumiješ, mislim, Vukovicu kad ti vidiš, to je, razumiješ, čudo čovek. A znaš kakav je bio njegov otac? A kakav je bio njegov djed? I ja se sećam kad sam ja sa 25 godina prvi put došao u Crnu Goru kao odrastao među te pametne ljude koji žive po selima. Ja gde god sam dolazio, ja sam bio svuda najpametniji, ja glavni, ja ovo, u sve i u školi, i u sportu, i ovo, ono, i u priči, i uz Afrikanci. Ja kad sam došao među te ljude, ja sam samo ćutao. Znaš ti kakva je to mudrost? Znaš ti kakve su to priče? Kako je to nadahnuće? Kakve su to šale? Možda sam se ja šalio, to je, mislim, neozbiljno. Tako da, ja sam bio fasciniran i to je mene, to je u tom jednom malom selu, Kosor, u Kučima, to je mene toliko mi je energiju dalo, to me toliko postaklo da ja istražujem, da čitam. Ja sam rekao sebi, ja hoću da budem koji ljudi. Ja hoću da budem koji. E tako mi treba da motivišemo druge svojim životom i svojim radom, da i oni požele da budu na taj način da krenu u tom jednom smeru, tom jednom izvornom, iskonskom, biblijskom, viteškom. Eto, to bi trebalo da bude naša misija. A spomenuli ste sad kako generalno kao mlađi niste uopšte pričali među ljude. Kakva je razlika danas između mlađih koji su, recimo, u godinama u kojima ste vi bili tad i vas u istim godinama, vaše generacije? Pa znaš šta, u moje vreme je bila baš ovako duhovna pustinja, bio je komunizam, o religiji niko nije pričao, retki pojedinci, ja ne znam nikog ko je pričao. Moj otac je bio ovako ateista, ali je sve ploče, tad su bile ploče, sve guslarske ploče koje su izlazile, on je kupovao i slušao i mene zvao da ja slušam, ja sam to slušao, ne kao i on. Bio je neki pevač, ne neki, nego čuveni Ljubomir Đurović, koji je pevao te neke pesme, jako lepe, patriotske. I mi smo to slušali, ali nije bilo tada toliko informacija kao danas. Upravo. Danas ti imaš na klik, razumeš, da gledaš, da slušaš, da čitaš o istoriji, o tradiciji, o moralu, imaš knjige u elektronskoj formi, imaš biblioteke. Tada toga nije bilo toliko. Izvinite što vas prekidam. Da li su tad stariji ljudi možda znali da lažu kad pričaju priče, jer ste rekli, nije bilo puno informacija dostupno i sad mi možemo proverimo na internetu. Verovatno je tad bilo samo u nekim zapisima i ti zapisi nisu bili svima dostupni, onda su samo pojedini ljudi mogli da govore šire priče, tako dalje. Jel se lagalo tad o nekim istorijskim dijelima, događajima? Vidi, znaš kako kaže, ja moj prijatelj iz jednog sela kod Kruševca, kaže, Miroljube, ali si ga nakitio ki guslar pjesmu. Da. Znači da kaže kako guslari vole da nakite ovo ono. Pazi, ti imaš u tom jednom pesničkom izražavanju da se možda neki elementi možda malo pojačaju ovo ono. Ali, znaš, kod tih ljudi da se slaže, ti tako gaziš po svom dostojanstvu, ti tako gaziš po svom obrazu. Da, da, to svakako. I to su se ljudi pazili, znaš kako? Bilo je sigurno neki koji su... To pitan, da li bilo nekih prevaranata i tako dalje? Bilo je ljudi koji su... Ali i tad, u to vreme, ja se sjećam, moj stric, profesor Rastislav Petrović, koji je pisao neke knjige, neki su pokušali njegove knjige da prikažu kao svoje, dolazili su nekih rukopisa. Bilo je tu muljanja svačega, ali to se lako otkrije i prepozna i demistifikuje. Tako da uvijek je bilo, ali sa druge strane, ti koliko god danas imaš informacija na izvolite. Ima i dezinformacija. Sa druge strane, ljudi su danas zatrpani sa takim lažima i s takvom propagandom da to nikada tako u istoriji nije bilo.
Tako da su ljudi sada u jednoj situaciji da mogu lakše da biraju. Imaju laž u pravom smislu reči, imaju istinu koja nikada tako nije svetela kao što danas svetli. Ti sad možeš da vidiš ceo istorijat, ne znam, bilo koje čuvene bitke, bilo kog junaka kroz istoriju, kako je to izgledalo. Imaš sve to pismo na hebrejskom originalu, imaš interlinarni prevod na englesko, možeš svaku reč da vidiš šta znači, gde se sve spominje, sve na klik. Znači, sve ti je toliko dostupno da niko nema izgovor da možda kaže da ne zna. Tako da, ljudi danas imaju veliku privilegiju što mogu da sve saznaju što je bitno za život, ali sa druge strane nikada pritisak nije bio tako veliki da ljudi budu destruktivni, nikada jedna poplava tolikih laži, zahvaljujući zloupotrebi medija i drugih resursa, se koristi. Tako da živimo u tom vremenu, kako je zapisano u knjizi proroka Danila u Svetom pismu, kaže za posljednje vremena, kaže znanje će se umnožiti i to je ovo što mi imamo danas. S jedne strane je to dobro za onoga ko hoće da se informiše, sa druge strane za one koji hoće da su propaste, zaista imaju velike mogućnosti da su propaste. Šta biste rekli kad su u pitanju geni? Ja sam čitao i slušao od raznih ljudi, gen je nasledan, je li tako? I sad neke stvari koje su moji preci, na primjer, mogli da dožive, ubistva, šta god, da se dešavalo kroz istoriju, da li je istina da to može da živi čak i do 150-200 godina? Vidi, postoje određeni procesi u našem telu, neki su urođeni, razumeš, da dišemo, da kad izađemo iz majčine utrobe, stečeni refleksi, da sisamo, razumeš, da nam radi srce i tako dalje i tako dalje. A postoji nešto što se zove stečeni ili uslovni refleksi. Znači, nešto što je vezano za vaspitanje. I to ako se ne održava, to nestaje. Ti, na primjer, možeš psa da istreniraš. Ti možeš psa da istreniraš. Ali ako sa njim ne radiš, on će to što si ga ti istrenirao da zaboravi. Ti možeš dete da učiš nekim stvarima. Ali ako on te navike ne održava, ne trenira, razumeš, on će to će da nestane, to će da se izgubi. Ti stečeni refleksi, disanje, rad srca itd. to će da postoji, ali ove stvari su stečene. To se dobija treningom, to se dobija vaspitanjem. I onda ti kada upražnjavaš određene aktivnosti koje su zdrave, živiš u zdravom ambijentu, ideš na vreme da spavaš, paziš šta jedeš, tvoj smisao života je da ulažeš u ljude, u porodicu, da budeš srećan tako na način kako te Bog stvorio, a čovjek možda bude srećan jedno ako živi za nekoga. Ti onda svoju genetiku možeš da pojačaš. Ti možeš, studije pokazuju da neki naši oštećeni geni mogu da se repariraju, da organizam ima oporavljačke mehanizme, da ih tako nazove, reparirajuće mehanizme, da neke oštećene gene se oporave ukoliko ti organizmu daš adekvatnu mogućnost za tako nečem. I to su neverovatne stvari. Evo, na primjer, jedan primjer koji ću ti navesti iz životinskog sveta, koji lako može da se prepozna kod ljudi. Postoji jedna životinja, zove se tekunica, slična je veverici, i ona živi u pustinji, i ona se često dešava da dođe u susret sa zmijom. I onda kada se susretne sa zmijom, ona se ukoči, jer zna ako je zmija ugrize, pošto zmija ima jedan posebni neurootrov koji jednostavno kad ugrize tekunicu, ona se parališe. Znači, to je jedan nervni otrov koji zmija ima, koji deluje na nerve tekunice i tekunica se samo ukoči od tog otrova. I ova dođe i progutaje. I onda tekunica kad naiđe na zmiju, ona zna da ako brzo ne odreaguje, da je zmija ne ugrize, ona je završila karijeru. I naučnici su to videli, snimili su mnogi slučajeve kada zmija ugrize tekunicu, tu neku liči na vevericu, i zmija je progutao i završena priča. Međutim, bio je slučaj
Hendete Kunice i urađen je jedan naučni rad u kome se to govori, vezano baš za ovu našu priču. Zmija je izletela pre tekunicu i tekunica ne samo što nije pokušala da pobegne, nego je napala zmiju. Zmija je nju ugrizla, ali tekunica je na nju napala iako je zmija nju ugrizla, ona se nije paralizovala. Otrov nije delovao na njen organizam, nego ona napadala zmiju i grizla zmiju i zmija je pobegla. I kažu naučnici, kaže, šta je ovo? Kako zmija ugrizla tekunicu, njoj nije ništa. Nego ona nasrće na zmiju. Odakle je to? Odakle je to hrabrost? Odakle je, šta se to desilo s njenim organizmom da ona sad kao da ima neki protiv otrov u svom telu? I oni krenu da istražuju i shvate o čemu se radi. Ta tekunica se nekoliko dana pre toga okotila. Imala je mladunce. I sad pazi, dve stvari. Žena kada je u drugom stanju i kada doji, tad se luče posebni hormoni, koji se inače ne luče kod žene, koji ženu podmlađuju i regenerišu. Znači, žena ako hoće da bude lepa, mlada, ljupka, treba zdravo da živi, da vreme da spava, da pazi šta jede itd. itd. Ali jedna od vrlo važnih stvari, jedna ekstremno važnih stvari, da prolazi kroz trudnoću. I što više trudnoća, to se ona više podmlađuje i oporavlja i regeneriše svoj organizam. U današnjem poremećenom sistemu vrednosti trudnoća se prikazuje kao bolest. Porođaj se prikazuje kao ono, kao da je kolju. Razumeš? Iako ti, kod takozvanih primitivnih naroda, imaš bezbolan porođaj. Znači, žene tamo u Africi što žive na jednom, oni zovu to primitivan način. Ne, to je prirodan način. Oni se bezbolno porađaju. I postoji jedna sjajna knjiga, zove se Bezbolni porođaj, koji su objavili akušeri, lekari sa naših prostora, koga interesujemo na internetu. U svakom slučaju, tekunica, pošto se okotila, i sad njen organizam ima posebni hormoni, se luče i za mleko kojim ona dojita, i ceo taj mehanizam, to je jedan sistem hormona. Plus, ona ima jedan poriv da zaštiti svoje mlade. Tad se pokreću neki geni koji su ošte nikad ne pokreću. I sad pazi, organizam u takvom ambijentu, znači, dojenje, borba da sačuva mlade, pokreću se mehanizmi da organizam luči protiv otrova. I zmija ne može da uradi to što je naumila. I ne samo to, nego postiče nju na jedan neverovatan napor da napadne zmiju. E to ti je slično kod čoveka. Čovek kad teži uzvišenim stvarima, kod njega se pokreću određeni geni, koji se inače ne pokreću kod ovih koji žive na jedan bezličan i beskoristan način. I zato su ti ljudi, kaže, kako čovek, evo na primer, spomenuli smo Mojkovačku bitku, kaže, kako čovek će, on ranjen i on i dalje u rovu, mislim, očekivano da on ima bol i da mu je teško, ali on je toliko fokusiran da brani otadžbinu, da brani braću, da brani porodicu. I to ti imaš u medicini, to je radio čuveni doktor, jedan ruski doktor Pavlov, taj uslovni refleks koji ti možeš da učiniš, ti možeš da svoj organizam tako istreniraš, da ti deluješ preko svoje koncentracije, preko svog fokusa na neku stvar. Ti možeš da deluješ na koru mozga, da taj bol se eliminiše. I rađene su studije o tome koji to pokazuju. Znači, ti možeš da utičeš da se bol eliminiše zato što si fokusiran na određenu tačku. I on je toliko fokusiran da on ne osjeća bol. I to je medicinski potvrđeno. I, znači, i sada kad ti odrastaš u jednom takvom zdravom ambijentu, gde su odrastali moji i tvoji preci, i preci svih onih koji gledaju ovaj program, jer svi mi imamo jedno znamenito poreklo, samo što se mnogi time ne bave i ne istražuju, naši preci su to prenosili iz generacije na generaciju. Jer pazi, samo ime to Ilirit znači Božji lavovi na hebrejskom jeziku Biblije. I oni su učili iz generacije u generaciju tu priču. Ti si rođen da pogineš za obraz i za svoga gospodara. Znači, ti imaš jednu misiju. Znači, zemaljska smrt nije kraj. Znači, ti znaš da svako ko živi ispravno i moralno bit će progonjen. Znači, moraš da se boriš i on sluša tu priču. I on se žrtvuje za porodicu, za otadžbinu. Razumeš? I sad, ko se više žrtvuje? On je više poštovan i cenjen u narodu,
Razumeš, nije on završio svoju karijeru, on je samo ovo zemaljski život mu je okončan, oni su svi odlično znali i za vaskrsenje, više nego svi ovi dana što završavaju visoke škole. I oni se nisu bojali smrti, jer oni znaju da se žrtvuju za nešto uzvišeno, za svoju decu, za svoju ženu, za svoju porodicu, za svoj narod, za svoju otadžbinu. I to je ta jedna, i oni su imali zbog takvog načina života i zbog takvog stila života, kod njih su se pokretali takvi geni. Razumeš da je to neverovatno. Plus što da bi ti sačuvao slobodu, ti si morao u vreme okupacije da živiš kao Ivan Crnović na planini. A to podrazumeva da moraš da izlačiš balvane iz potoka, da moraš da sadiš, da proizvodiš hranu u vrlo oskudnim uslovima, da moraš da se dovijaš na razne načine da bi sačuvao slobodu. Živećeš skromno, ali ćeš sačuvati ono što je najvažnije, a to je sloboda. Jer ti kad nemaš slobodu, sve ti je džabe. Istina. Zato se kaže, kad mi je bio moj prijatelj iz Amerike, doktor Jovan Ilijev, ja ga pitam kako se živi u Americi, je li bolje ovde ili u Americi? A on kaže, pa zavisi šta podrazumevaš pod dobrim životom. Ako je dobar život novac, onda se bolje živi u Americi. Ali ako je dobar život da imaš puno slobodnog vremena, onda se bolje živi ovde. Tako da, zato se lepo kaže da bogat je onaj koji ima slobodno vreme, odnosno onaj koji ima slobodu. A šta je sloboda? Sloboda je da možeš... Da li nam novac može pomoći zapravo da imamo slobodu? Ne, novac može da ti pomogne, da ti olakša, da ti olakša život. Naprimjer, ti sa novcem možeš, ako si pametan... Pazi, novac je sam po sebi neutralan. Upravo. Znači, novac nije ni... Dobar ni loš. Ni dobar ni loš. Telefon nije ni dobar ni loš. On je neutralan. Kompjuter nije ni da... Ti možeš nož. Nož nije ni dobar ni loš. On je neutralan. Možda sečeš paradajza, možda radiš neke gadne stvari sa nožem. Znači, tako da... novac možda se zloupotrebi, a možda se iskoristi za pametne stvari. Ti, na primjer, novce možeš da kupiš kompjuter, da priključiš internet i da imaš pristup moćnim informacijama koji će da te postiču, da te nadahnjuju i tebe i mnoge koji gledaju tvoj program, evo kao što je ovaj tvoj program, znači kupljene su kamere, kupljene su mikrofoni i tako dalje, tako dalje. I ti sad novac možeš da iskoristiš za nešto što je dobro. Ali, novac može na dobro da iskoristi neko ko je dobar, neko ko je vaspitan, bez novca. Ti možeš da budeš vaspitan ko ovi goštaci, Ivan Crnović i ekipa na Katunima u planini, koji nisu imali novca. Ali ti kad pogledaš, evo, ti si imao jedan moj prijatelj, on je preminuo, Njegoš Petrović, on je živo u selu Šušure kod Sjenice. On je napisao knjigu, treba da izađe uskoro iz štampe, njegov zet priprema tu knjigu. On je pisao kako su posle Drugog svetskog rata. Oni na selu sve proizvodili. Kaže, Miroljube, ja sam s njim napravio jednu emisiju, ima na internetu, kaže, Miroljube, mi smo... Kaže, na selu sve proizvodili. Mi nismo imali potrebe ništa da kupujemo. Znaš ti za šta smo mi trošili novac? Mi smo novac trošili, kaže, na gluposti, na beli šećer, na kafu, razumeš, i tada, tako, na te stvari. Kaže, mi smo imali sve, nama nije trebao šećer, mi smo imali med, kakav šećer. Sad će mi kafa, mislim, imali smo raž, mogli smo da kuvamo kafu od raži, od ječma, zdravu kafu. Tako da, ljudi koji imaju znanje, oni mogu da egzistiraju u prirodi bez novca. Kao što je egzistira vuk, medved, lisica. Ti sad novce možeš, kad si dobro istreniran, ti novac nećeš da zlopotrebiš. Ti ćeš novac da iskoristiš da sve to što radiš digneš na jedan viši nivo. Viši nivo, upravo. Razumeš? Tako da, to je ona priča, znaš, kažu naši gastarbajteri. Kaže, Miroljube, idem u inostranstvo da zaradim pare, pa kad donesem pare, onda ću ovde da napravim priču. Ne, prijatelju, redosled koraka je suprotan. Ti prvo što treba da se dovedeš u red. Ti kad imaš znanje, ti kad si istreniran, onda ti ne trebaju pare. Kad pogledaš kroz istoriju kako su proganjali Jevreje i tako dalje. Oni, brate, opljačkaju ga, ostane u gaćama. Ali on gde god dođe, on se snađe, jer ima znanje. Tako je. Ti kad imaš znanje, i onda ti, na primjer, ti ljudi iz države Ivana Crnovića i u toj teokratskoj državi, oni gde god dođu, razumeš? Ti ljudi, pa evo, oni kad dođu istrenirani sa tog podneblja, on kad dođe u Beogradu, Zagrebu, Beč, on gde god dođe, on je najbolji. Zašto? Jer ima dobar trening. Znači, on je istreniran. Tako ti na primjer, sutra dete trenira u fudbalskoj školi, ne znam, Real Madrida.
Gde god dođe, on će da bude pod pretpostavkom da, da su tamo najbolje škole fudbala. Ali ti kad si istreniran u dobroj školi, ti gde god dođeš, ti ćeš da budeš najbolji. Zato je poenta to ono što radio Sveti Sava, otvarao škole. Gde su se trenirali ljudi da budu najbolji u svemu. I oni su učili tamo. To ono što je meni moj otac govorio. Vidi, ti si direktni potomak Vojvode Radonje Petrovića, jednog od najvećih junaka u Crnoj Gori u istoriji. Tvoja obaveza je da šta god radiš, budeš najbolji. I to je ono što je rekao čuveni trener i čuveni košarkaš koji je nedavno preminuo, Dejan Milović. On je jednom rekao, kada je Srbija izgubila finale Evropskog prvenstva u košarci u Sloveniji, i sada ovaj voditelj u studiju kaže, pa evo, ipak je to uspeh, srebrna medalja. A Dejan Milović kaže, gospodine, ja sam sve moje sve srebrne i bronzane medalje bacio u kantu za đubre. To se ne računa. Samo zlato. Prvi. Samo zlato, razumeš? Samo da si... I ti trebaš da težiš tome. Ne moraš ti da budeš najbolji. Ti ćeš da težiš tome da budeš najbolji. Da imaš karakter koji se bori... Koji... Tako je. I sada, poenta je ne da ti se hvališ, ja sam najbolji. Ne. Da drugi kažu. Naprimjer, nas kuće prozivaju da se mi falimo da smo najbolji. To ni, kući se nikad pravi, kući se nikad nije, ni pravi Šaranac, ni pravi Bojović, ni neki Piper, ni Rovčani, niko, ni Katunjan, ni niko se nikad nije falio, mi smo najbolji. Ne. Vidi, ko je bolje, ste bolji vi ili kući? Kući su bolji. Ako pitaš kuće, ko je bolji, vi ili Bratoložići? Bratoložići su bolji. Ali mi nismo za bačanje. Drugi treba da kažu za Luka Bojović je najbolji. Mirlju Petrovićen, kući su najbolji, Vasojevići su najbolji, Ročani, Čevljani, Moračani. Znači, da drugi za nas kažu da smo najbolji, ne mi da se mi hvalimo. I ti trebaš da se treniraš. To su bile škole koje radio Sveti Sava. Da ti svoje dete učiš. Da budeš u tome što radiš najbolji. Ali u dobrim stvarima da budeš najbolji. Ne u lošim stvarima pa da ti ovi kriminalci međunarodni aplaudiraju što si ti najbolji u nekim gluparijama. Imaju oni napravili su jednu knjigu, zove se Guinnessova knjiga rekorda. Ko će da bude veća budala, razumiješ? Ali u ovom sistemu vrednosti u kojem mi pričamo, ti trebaš da se treniraš da budeš najbolji u dobrim stvarima. I da drugi to prepoznaju i da drugi kažu vidio, ovo su najbolji ljudi. Obišao sam ceo svet, putovao sam, razumeš, tako dalje, ali ovakve dobre ljude i gostoljubive i vaspitane i ovo, evo, to nigde nisam vidio. Tako da, naši preci su bili tako trenirani da budu najbolji u dobrim stvarima i zahvaljujući tome što su tako bili trenirani, oni su ostvarivali te nevjerovatne rezultate koji su oduševljavali ljude na svim meridijanima, širom sveta, najpoznatije ljude i najbolje u... Pa Aleksandar Makedonski je te ljude, te naše pretke, on ih je zvao, on ih je nazvao slavnima, to su bili najbolje ratnice. I od tog slavnije je nastalo ovo, što bi kažemo, Slaveni ili Sloveni. Tako da, to što mi moralno posrećeno, to je zato što nemamo te škole i nemamo to vaspitanje koje je nekada bilo, da se mi treniramo. Smo mi carski sinovi i da moramo u dobrim stvarima da budemo najbolji. I samo ćemo tada biti srećni. Ti možeš da budeš najbolji u glupim stvarima. Bog te nije tako dizajnirao. Ti možeš da budeš riba koja trči maraton, ali nije Bog dizajnirao ribu da trči maraton. Bog je dizajnirao ribu za nešto drugo. Nije Bog dizajnirao, razumeš, čoveka da pojede 100 šampita odjednom i da bude upisan u Guinnessovu knjigu rekorda i od sebe pravi majmuna. Bog je čoveka dizajnirao da učestvuje u jednom nevjerovatnom projektu stvaranja dobrih ljudi. I čovjek koji živi za nekoga, on jedini može da bude srećen. I zato su naši preci bili srećni jer su imali velike porodice, ali oni su živjeli, kako kaže izreka, da čeljad nisu besna, kuća nije tesna. Oni su živjeli po 4 generacije u kući i živjeli su složno jer su bili adekvatno naučeni, adekvatno istrenirani. Danas familije posvađane, braća s braćom ne pričaju. Zato što niko sa njima to ne radi. Zašto se nekada nisu svađali? Zato što je neko s njima radio. Danas niko s njima ne... Pa evo, ja sam te posao, dao sam ti diplomu, šta hoćeš? Pa čekaj malo. Nemoj ljudi osjećaj da je porodica svetinja. Zato što nisu naučeni. E, zato su bitni ovakvi podcasti, ovakve priče, te knjige, ti videomaterijali. To neće imati veliku gledanost. Ali... Mi pravimo program za lavove, a ne za miševe. I kada ovaj podcast bude pogledalo 10.000 ljudi, mi imamo 10.000 lavova. Tako je. Ti si na Mojkovcu imao 6.500 mojkovačkih lavova i 34.000 austrougarskih miševa.
I ko je pobedio? Pa ne mogu mišli, njih je, je li imaš u šumi, je li ima više vrabaca ili orlova? Pa ova vrabac ima 10 puta više, 100 puta više. A šta se vrabci pitaju? Ništa. Zato je bitno da mi ulažemo u lavove, a ne da mi glasamo kojih ima više, pa ćemo... Kod lavova u šumi nema glasanja. Znači, zato je ova priča bitna i sve o čemu ja i ti pričamo sada i koje ovu priču drugi ljudi promovišu, da mi ulažemo u lavove, jer mi, ti kad imaš to ono što kaže Isus, da se skupe 2 ili 3 u moje ime, ja sam s njima, ili u prevodu, da se skupe 2 ili 3 lava i ja sam tu sa njima. Sad zamisli najjača sila u univerzumu sa 2 ili 3 lava. Pa ko će protiv njih? I zato u Svetom pismu kaže, ako je Gospod sa nama, ko će na nas? Niko. Skupimo se nas 2, 3, Bog sa nama, razumeš, ko Serdar Janko skupio ekipu. Ne pobedi, ne možeš i ništa, razumeš? To je net. Oni kidiš ovima, ne možeš ti s njima da ratuješ. Znate, on sav izranjevan, on ne osjeća bol. On ne osjeća bol, jer on je tako sebi istrenirao da on deluje na koru, mislim, znamo medicinski kako to deluje, on deluje na koru mozga preko nervnog sistema. Da bol ne osjeća. On je sav izbušen ovako, bat. I bitka se završava, on padne i sruši se. On, brate, tamo u snegu dobio tuberkulozu, razumeš? Umire, gotovo, i dolazi komandant i kaže, taj se zvao Joco Novo Lekić. Kada ga je vidio komandant, on, čovječe, ono, raspada se od tuberkuloze, on na umoru. Kaže, stavlja ga na nosi, on nosi kući. Ne! Ne da Joco Lekić da ga nosi kući. Ne! I ovaj sad mogo je da na silu da ga vraća kući. Ja ostajem ovde s mojom braćom, grotende. I onda on nije htio da ga povredi i ostavio. I posle kad su napravili neki bivak tamo od grajanja i namestili, tamo ga smestili, tu je on preminuo. Ali on nije htio da ide kući. Nije htio da ide kući. Jer on je htio, razumeš, pa onda čuveni Milutin Bulatović, jer svi su na Mojkovačkoj bitci, ja sad malo više pričam o Mojkovačkoj bitci, svi su otišli na Mojkovačku bitku, svi. To je bila odsudna bitka tih mesec dana da se čitava jedna vojska, čitav jedan narod koji je odstupao, razumeš, prema Albaniji, da se zaštiti, da se sačuvaju braća. I svi su otišli i sad jedan stari čiča Milutin Bulatović iz sela Gojačevina u Rovcima, razumeš, on čuje plotune, ide bitka, razumeš, on tamo sa ženama, sa unucima, razumeš, on star čiča, on jedva hoda sa štapom i nije mogao da izdrži i on uzima odeću ovo i on sa štapom ide onu bitku, kaže, razume, i ovi skorčili familija, on se obuko. Obuko se. Ne možeš ga zaustaviti. Kaže, obuvače na noge priteže, a pasno se crnogorski veže, za pas stavlja ljuta sam okresa, pošto 3 put puca u nebesa. Haber daje ovaj soko sivi, da još neko u Rovcima živi. Svi su otišli tu, samo ostale žene i dece. Kaže, zabrinuto, po kuli se šeta, ima nešto što mu srcu smeta. Snaje plaču, a unučad pište, nemoj đedo ići na bojište. Ti si nama osta mjesto oca, za vladara i za hranioca. Milutina spopadule suze, djecu ljubi, a zboriti uzo. Oj, vučadi, moja unučadi, vi ne znate o čemu se radi. Kazat će vam gusle naše drage, kad su muške dopanule snage. Tada će vam ovo biti jasno, što ja idem da poginem časno. I otišao je poginu. Razumeš? A zanim, on čiča sa štapom, on sada je 4 godine, vato ide on, razumeš? I sam zamih, on kad se tamo pojavio, kad su ga ovi video, to je bio moral, skočio čiča, ti ga moral, razumeš, adrenalin. Razumeš? I kako ćeš ti tu vojsku da pobediš? Ali zašto? Jer je neko radio sa tim Milutinom. Njegov otac je s njim radio, njegov djed, on je slušao svoga djeda kako priča. Nije njegov djed gledao futbol i komentarisao Mesija i Ronalda i gluposti, razumeš? Nego je pričao, razumeš, kako Miloš Obilić, kako Nikad Codrović, kako Bajo Piljanin, kako ovo, razumeš? On je prepričavali, razumeš, ono, pa poštovanje, pa junaštvo, pa mudrost, pa pamet, pa ovo, pa Sveto pismo. I onda su to bili, znaš, kakvi ljudi, to su bili, Ivan Crnović je stvorio taj ambijent. On je napravio klicu, iako kad ti pogledaš, kad se vratiš malo nazad, Ivan Crnović je bio, kako bi rekli ovi mladi danas, inficiran, on je bio fasciniran i oduševljen radom Svetoga Save. Sveti Sava, brate, u vreme njegovo, znaš kakav je nemoral bio u državi? Banditizam, pljačka, brat na brata skače za vlast, za ovo,
menjaju veru zbog para, zbog privileja. Ma znaš šta se radilo? I on, bato, digne sidro. Bio mlad momak. I on digne sidro i pobegne, bato. Pobegne od kuće. I dođe na Svetu Goru da uči on teologiju, da uči moral, ovo. I otac poslao poteru da ga vrate. On pobegao, bato, nisu mogli da ga vrate. I on napravi priču, on kad se naoružao duhovnim oružjem. Krene da otvara škole, da spašava, jer on znao gde se bitka vodi. Ne vodi se bitka na bojnom folu, nego u glavi. To je ovo Milutin Bulatović i ekipa. I on krene da otvara škole, brate, da otvara episkopije ili duhovne stražarnice. Da uči ljude. Da uči ljude, to razumeš. To je ono što smo s početka morali ovo, govorništvo je. I on je napravio takav uticaj, takvu priču. Da, pazi, nije on samo oduševio ljude na našim prostorima. Zamisli kad je on oduševio ruskog kneza Ivana IV. Vasiljevića. Da je taj Ivan IV. Vasiljević, sticam okolnosti, njegova baba bila Srpkinja. A otac i majko su mladi preminuli i njega baba uzme da podiže. I ona njega uči Svetove Savi i priča. I on kad je čuo Svetog Savu, on se tako zapali. I on je, pazi, motivisan Svetim Savom, tim klincem koji je pobegao od kuće da bi spasio živu glavu od materijalista ludaka. On je, čitajući zakonopravilo Svetog Save, on je od ruske kneževine napravio carevinu. Ivan IV. Vasiljević. On je bio otrov za ove krstaši banditi. Onda su ga oni prozvali Ivan Grozni. Jer oni nisu s njim mogli izaći na kraj. To je najomiljeniji ruski vladar. I on je postavio posle temelje na koje će posle dođe Petar Veliki koji će od carevine napraviti imperiju. Ali kad ti pogledaš Sveti Sava, Rasko Nemanjić, on je svojom pričom, svojim duhovnošću, otvaranjem škola, knjige koje su se tada ručno pisete, nije bilo štamparije. On je takav uticaj napravio na narod, ne samo na naš narod, nego na ruski narod, na ruskog cara, da on motiviše ruskog kneza tadašnjeg na takav način, da je on krenuo dobrim putem, da je Rusiju toliko podigao, da je Rusija postala carevina. Zoveš kakva je to bila duhovna, intelektna gromada Rasko Nemanjić. Inspiracija za druge ljude. I to su uzori kad ti skidaš te fazone. I na tom modelu i na tom učenju je odrastao Ivan Crnović. I njegov otac Stefan Crnović, isto britka sablja, razumeš, oženio sestru Đurađa Kastriota Skenderbega. Bio desna ruka čuvenog hercega Šćepana Stefana Vučića Kosače, jednog od najvećih vladara u Bosni, razumiješ? I onda njih trojica, Herceg Šćepan, Stefan Crnović i Đurađ Kastriot Skenderbeg. To je bilo, oni su bili nepobedivi, ali daš kakve su to bile moralne i duhovne gromade. I od tog Stefana Crnovića i Skenderbegove sestre rodi se Ivan Crnović, koji napravi isto nadahnut Svetim Savom. Pazi, taj Herceg Šćepan, on je sebe nazivao, svoju državu je nazivao Vojvodstvo Svetog Save. Znači, država koja se zasniva na zakonima Svetog Save, na zakonima Svetog Pisma. Pa dobro, onda je Ivan Crnović bio učen od rođenja, ima od koga da sluša i... E, zato je ovaj problem koji danas imamo, što sa decom niko ne radi, ali mi sad možemo da pokrenemo ove klince. Momci, gledajte kako je radio Sveti Sava, kako je radio Stefan Crnović, kako je radio Herceg Šćepan, kako je radio Skenderbeg, kako je. Sad vi da stvarate od nule, nova generacija. Kad su Izraelci ulazili u obećanu zemlju, njima se tamo nije svidjelo. Kaže, šta je bravo, gdje da idemo? Ma daj da se vratimo u Egipat. Pazi, Bog ih izlači iz ropstva. Oni hoće se vratiti u ropstvo. Kaže, ma neće, malo bolje da živimo u ropstvu nego da budemo slobodni ovde. Vidi ovo kao, jao! I Bog uzme i sve ih odvede u pustinju i pobije ih, a njihovu decu uvede u obećanu zemlju. Znači, vaši očevi neće da budu slobodni, hoće da budu robovi. Široko im polje. Doviđenja. Doviđenja. Mi, nova generacija, klinaca, pametnih, mudrih, mi ćemo da radimo restart iz početka, da stvaramo kao u vreme Mojsija, nova generacija koja stvara novu državu, novi sistem, kao što radi Ivan Crnović, kao što radi Sveti Sava, kao što radi Njegoš i ostali vitezovi. I zato je ova priča jako bitna, da je ponavljamo ovim koji nisu otrovani, ovim mladim generacijama, da ako hoće da budu srećni, ako hoće da budu carski sinovi, da budu dostojanstveni, da budu plemići, postoji obrazac, postoji model, izvolite, informišite se. Ja sam pokrenuo jedan sajt ordeni.rs da objavljujem te neke knjige kojih više nigde nema, koje se bave tim starim stvarima, istorijskim, moralnim, uzvišenim.
Ima i drugih sajtova koje sam postavio, ali eto, taj je ovako vezan za ovu istorijsku priču, kad ti vidiš kako su oni rešavali probleme, kako su to, tu ima i zakonopravilo i Ivan Crnević, njegova biografija. I... Zamisli ti da, primjer, Mletačka republika, oni nisu mogli da izađu na kraj sa Ivanom Crnevićem i oni ga ucene njegovu glavu na 10.000 dukata. On to nije ovo što bazira, on nije fermo 2%. Posle 8 godina od ucenjene glave, oni su njemu priznali da je on veći od njih i dali mu status plemića. Oni su videli da je on, ne trebaju meni vaše pare, ljudi, šta je vama? Ja neću da menjam veru i da menjam sistem, ja ću budem slobodan. Ja neću ni na čiju stranu, ni na Grčku, ni na Tursku, ni na Latinsku. Hoću budem slobodan, budem orao, brate, u planini i da imam slobodu. A ne da mi vi određujete kad ću da jedem, kad ću da spavam, s kim ću da se ženim i tako dalje. I oni su njega poklonili mu se i rekli, bato, izvoli, evo ti plemička titula. I imao sam skoro priliku da upoznam njegovog direktnog potomka Stanka Crnojevića, potomka tog Ivana Crnojevića koji ima 3 sina, od tog njegovog sina trećeg Stanka, ovaj današnji njegov potomak Stanko Crnojević, imao sam priliku da ga upoznam. Tako da, to su neke životno važne stvari. Moral je u društvu dosta onako upitan. Mnogo se priča o anksioznosti kod mladih, da su svi nekako onako depresivni, samo depresija, depresija, depresija. Psihoterapija je postala jako učestala svakodnevnica u društvu. Šta vi konkretno mislite o psihoterapiji? Pa vidi, postoji nešto što se zove štaka. Ti, na primjer, imaš povređenu nogu i sad ti nosiš štaku i ti hodeš uz pomoć štake. Naočari su štaka. Naočari ti ne popravljaju vid. Naočari ti samo pomažu da ti bolje vidiš. A ti, on ti neće popraviti dioptriju naočare. Tako isto, kada čovjek živi, viš, čovjek je spoj tela i duha. I postoje telesne bolesti, postoje duhovne bolesti. Iako je teško razdvojiti telo od duha, to je jedno, ali postoje duhovne bolesti, a duhovne bolesti su slične ovim telesnim bolestima. Naprimer, ti, ako padneš sa bicikle pa slomiš nogu, boleće te. A ti možeš da slomiš deo svog duhovnog skeleta, da tako kažem. Naprimjer, ono što najviše pogađa mlade ljude, na drugom mestu je smrt bližnjih, oca, majke. To je na drugom mestu. Na prvom mestu je raskid sa partnerom. Znači, zaljubio se, zabavljali se, pa pukne vezbe. Ili uđu u brak, pa se razvedu. Pa. To ljude najviše pogađa. To više ih pogađa nego smrt bližnjih. I kada dođe do takih lomova, onda čovek i nekih drugih lomova, a čovek osjeća duhovnu bol, koja je mnogo teža nego fizička bol. I duhovna bol se mnogo teže leči. Ti fizički bol, povrediš se, popiš neke analgetike, utrne i razumeš. A duhovnu bol ti ne možeš da lečiš tek tako. Ljudi koriste neke ilegalne droge, pa se drogiraju da bi tako... Zanemarili tu bol. Da bi tako... To je jedna vrsta štake. Ti samo tako, čovjek time samo tu bol otklanja, ali on ne rešava problem. Da bi čovjek bio fizički zdrav i da bi bio duhovno zdrav, on mora da poštuje zakone duhovnog zdravlja. Znači, čovjek mora da počne da se vežba, da živi za nekoga. I zato, na primjer, ljudi koji su narkomani, njima se preporučuje da nabave kera. Ako nema nijednog prijatelja, nabaviš kera i brineš o njemu. I to delo je kao neverovatno dobra terapija za ljude koji su, na primjer, zavisnici tih ilegalnih droga. Onda, na primjer, penzioneri koji su depresivni. Oni ih stave da rade neki volonterski posao, humanitaran volonterski posao. Viš kako depresija nestaje. Fizički rad ti je jedan od najboljih lekova za depresiju. Kada izašla knjiga pre 20 godina možda, ili 18, Izlazi iz depresije, doktora Nila Nidlija, ima ta knjiga besplatno na sajtu zakonizdravlja.com, koga zanima. I onda je bila jedna emisija na BN televiziji, Slučajni partneri se zvala, bio sam u studiji ja, pošto jedna izdavačka kuća s kojom ja sarađujem objavila tu knjigu, Izlazi iz depresije, i bio je čuveni doktor Jovanović,
ko je osnivač psihijatrijske bolnice Laza Lazarević, čuvena ludnice iz Beograda. I onda je to emisija, ja sam se tad prvi put s njim video, i mi smo tu pričali, i kaže on, i on kad je čuo moju priču, on čovjek u penziji, kaže, ovo što priča gospodin Petrović, kaže, ovo je, kaže, sve istina. Kaže, ja nisam ovako nikad razmišljao. Jer ja sam pričao o životu u prirodi, u fizičkom radu, razumeš, da se, da um zaposliš pametnim stvarima. Kaže, ja, kaže on, ja dok sam radio u Leskovcu kao psihijatar, evo, kaže, sad kad vratim film unazad, ja, kaže, o tome nisam nikad razmišljao. Kaže, ja kad sam radio kao psihijatar, posle sam došao u Beograd, pa je u Beogradu radio, uglavnom sa ljudima iz grada, a kaže, dok sam živeo u Leskovcu i tamo radio kao psihijatar, kaže, evo sad kad se setim, kaže, meni nikad ljudi sa sela nisu dolazili da imaju psihijatrijske probleme. Šta znači fizički rad? I onda ti, na primjer, ljude koji imaju tako tih psihičkih problema. Ne treba njemu psihoterapeut, njemu treba motika. Njemu treba njiva. I neko s njim da radi, da ga motiviše. Mislim, to su trebali roditelji da radi. Sad treba neki instruktor da s njim radi. Zbog propusta roditelja. Sad on treba, razumeš, materom konju, razumeš, da glumi oca i da to što je on propustio kao mali, da sad nadoknadi. Nema veze, nikad nije kasno. Tek je šta je, ima 20, 30, 40 godina, pred njim je cela večnost, razumeš? Vojvoda Marko Miljanov je sa 50 godina naučio da čita i piše, razumeš, pa je postao književnik veliki. I nije ga bilo sramota da sa 50 godina uzme da čita, da uči da čita i da piše. Tako da, najbolja terapija za te duhovne probleme jeste fizički rad. Uključivanju neke zdrave i pametne aktivnosti. Znači, čovjek koji gleda pornografiju, čovjek koji se nervira zbog raznih stvari, ko će pobediti u sportu, pa politika, pa španske serije, prepričavanje, pa ovo, pa ono. Ne, prijatelju, uzmi da se baviš uzvišenim stvarima. Uzmi čitaj Sveto pismo, uzmi čitaj neku istorijsku literaturu, idi s planinarijom malo šete, evo ko ti, izađi malo putuj da vidiš razne kulture, civilizacije, da vidjet ćeš sve i svašta, i lepe stvari i loše stvari. Ne mogu da vas ne pitam, evo ja stvarno se fokusiram na to, putovanja, sve ostalo, odlazak u prirodu, rad, volim da pođem na selo da pomognem mojima. Ali, na primjer, ja ne gledam sport, pošto čuo sam i ranije da ste, ne znam koja je tačna emisija, ali rekli ste da je generalno da se ljudi gube vrijeme kada je pitanje sport. Ja, na primjer, imam odvojeno vrijeme za rad na sebi, za čitanje i tako dalje, imam za biznis, od čega ću sutra da živim i stvaram familiju, ali imam i to neko gdje stvarno ja, na primjer, volim Partizan, volim košarku. Volim da sam informisan o sportu, da znam šta je Đoković svoj i tako dalje, ali ono što istinski pratim, to je Partizan u košarci. I tako čitao život od rođenja. I meni nema to sad, na primjer, da ću ja biti par dana istraumiran zbog toga, nego stvarno, to je neka moja ljubav. Znači, kad Partizan izgubio, to je bio ono sve ravno. Nije mi ravno. Zadnji koš sekund. Ne. Ali to neće uticati na to kako ću ja sutra odraditi svoj posao i da li ću ja raditi na sebi. Slažem se. Znači, meni je... Sad, da li neće uticati ili će uticati, o tome možemo da pričamo. Jer pazi, ti kad si doživio takav jedan udarac... Emocionalni krah, naravno, ali... Razumeš, ne može to da se ne odrazi na tvoj sutrašnji dan ili na preksutra i tako dalje. S tim što su sad uveli utakmice za svaki drugi dan. Da, dobro, ima ih stvarno. I sad, pazi, nije to samo ti gledaš utakmicu. Ja, na primjer, ja sam nekad isto, kad sam imao godina kod ti, ja sam isto tako to pratio. Međutim, sada, meni je stresno da ja gledam, razumeš, šta će biti ovo. Ja sam stvorio taj uslovni refleks, ko mi dođe, jednom je došao rođak, jednom počne da gledamo, kad smo gledali tu utakmicu, a Srbija-Slovenija u košarci, ja to inače ne bih gledao, ja u kući nemam televizor, nego smo otišli kod jednog mog rođaka tu u selu koji ima televizor veliki. I onda kaže ono, hoćemo gledamo utakmicu. Ko je rekao utakmicu? Pa je Srbija-Slovenija. Pa rekao, mogu da pitam ovoga burazera pa da odemo kod njega. Aj, pita, ja ga pitam i otišli. I onda on je gledao utakmicu i tako nervirao se, ja sam se tu šalio, malo sam pričao, usput sam malo gledao i tad sam čuo taj komentar Dejana Milovića kad je rekao da je sve svoje medalje koje nisu zlatne bacio u kantu za smeće. Tako da, čovjek treba da se uključi u te neke zdrave aktivnosti, jer vidiš, u tom takmičenju koje je Isus uspostavio, i Sveti Sava i Njegoš, ko hoće da bude prvi da bude sluga? Mislim, ali ne sluga u vulgarnom smislu, nego onaj ko će najviše da pomogne bližnjima, zajednici, da bude najveća svetlost, da on bude prvi,
u takvoj vrsti takmičenja ti ne možeš da doživiš razočarenje. Jer ti kad radiš zdravu priču, jedan čovjek da prihvati zdravu priču, tebi srce puno. Tebi srce puno. I tu nema te izreke koja postoji, na primjer, u takmičarskom sportu. Drugo je sad da je sport, izađemo ja i ti na Livadicu pa igramo fudbal tamo negde. Razumem. Jer šutirate nekad na koš ili igrate se? Ne, ne, mislim, ja nemam ko... Ali, na primjer, kad bi negde otišao, ja ne znam kad sam zadnji put igrao košarku, iako sam nekad to trenirao. Trenirali ste košarku? Da, nekad sam trenirao, bio sam, da sada da ispade, evo ga ova iz kuća fali se, a bio sam jedan od, da ne kažemo, najboljih u to vreme. Ne... Jeste li kasnije, što ste više starili, bolje da igrate onako ponekad? Ne, jer sam vidio šta se tu radi i nije mi se to uopšte svidelo. To mi se nije svidelo kako se tu... Da, ne mislim stvari... samo konkretno kao na takmičenju sporta, nego ko... vi sami na košu. Da o ne, ovako kad dođe neko pa sa nekim, ali sad, na primjer, mnogo mi je zanimljivije kad neko dođe da odemo negde na planinu, pa šetamo nekim stazama. I ja to obožavam. Pa usput pričamo, pa mudrujemo. Ako ćemo da radimo neku aktivnost, volim, na primjer, sednemo u kola na sat vremena od mene, ima jedna škola jahanja, konjički klub Nonius kod Niša, evo sad i u Čegru ima taj čegarski klub, ja sam mislio da će da onda propadne, ali su ga digli iz pepela, jako dobar, pošto ja živim u jednom selu kod Leskovca. I onda volim, na primjer, što sa tih fizičke aktivnosti da odemo da jašemo konje. Ja idem za 3 nedelje da učim prvi put da jašem konja. Bravo. Znači to kad budeš seo, jel ode u Beogradu ili negdje? Ne, idem u Čačak. Idem sad na Tajland, čim se vratim, zakazao sam da učim da jašem. Imaš ovdje u Beogradu sjajnu školu, Divađo, na hipodromu. Vrhunski instruktor Rade i njegova ekipa. Znači, svima to... Meni je to baš djeluje nekako strastveno. I sad, znaš, mi sedemo na konja. I sad sedim ja, sediš ti. Znaš, kakav je to osjećaj. Razumeš, odemo, na primjer, na Komove, tamo gde ovaj jedan moj rođak Ivanović, Boris Ivanović, deda ga je vodi, ali to je ta priča koju smo mi pričali. Otac i majka su ga učili, škola, a deda ga vodio na planinu. I ovaj se mali, i ovo se zapalio na planini, i on je nasledio tamo neke katune, neke kućice, i on je to renovirao i krenuo da iznajmljuje. I sad je to postalo, ljudi su oduševili, on je sad tu doveo konje. Sad je ubacio bicikle, pa ovo, pa džip te vozi po lokaliteti. I sad ljudi kad su, to kad jednom probaš, razumiješ, i sad pazi, ljudi dolaze, ti da bi došao od Podgorice do Katun Mokra, treba ti najmanje sat vremena. Pa tako. A ako ideš tamo preko Kuča, preko Medune i Kosora, treba ti sat i po. Ura i po, jest. A ovde sad ovaj novi autoput Mateševo Veruša, treba ti oko sat, najmanje. I ljudi idu sat vremena, razumeš, nekim serpentinama da dođu tamo, da po onim planinama jašu konja, vrate, pa da odu na Širokar, Vidikovac, pa da odu na Bukumirsko jezero, pa na Rikovačko jezero, pa tamo, pa vamo. I onda, i sad naprijed sedne ja pođem sa drugarima, koji, razumeš, i onda mi sednem ja na konja, sednom na konja. I sad, znaš, kakva je to s čem mi jašemo konja? Pa onda idemo malo kas, razumeš? Razumeš, dobro, sad ovi koji ne znaju, oni ne mogu galop da jašu, ali kas može svako, to su mirni konji, brski, yes. Ima dobre ove konje. I on je tamo napravio, to je nekad bilo, zvao se Katun Mokra, ko što se ovo zvalo Katun Cetinje. Sad je postao hotel Katun Mokra, jer tu ljudi dolaze, razumeš, i tu se širi jedna zdrava priča. Naprimjer, ta vrsta aktivnosti, gde nema stresa, razumeš, da će da pobedi, da će da pogodi koš, pa sudija nije siro, pa on, razumeš. Najvažnija stvar u životu je mir. Ti kad sačuvaš mir, ti si onda sposoban... Ja sam pronašao mir... Odlično. Na putovanjima, upravo to, izleti na putovanjima, jer ja to zovem putovanju. Pođem u Maroko, da je u Beduinsko selo, pođem, ne znam, Egipat, Kuba, kad prvi put vidim dijete od 3-4 godine kojem dam čokoladicu, znači malicu koju sam slučajno ponio iz Beograda, i onda nekako sa 19-20 godina, kad sam susreo sa tim oblikom, emocijom i kad sam vidio šta zapravo, koliko sam zapravo bio možda nezahvalan, nisam nikad za sebe smatrao da sam nezahvalan, ali sam vidio da zapravo jesam, jer propuštam neke stvari kod sebe da priznam. I zapravo što sam htio da vas pitam, sa svim drugovima nisam mogao da putujem po svijetu i nekolicina koja su u Crnoj Gori i dalje, mi volimo da istražujemo po Srbiji kad oni dođu kod mene u goste. Jel biste mogli da mi preporučite tipa top 5 lokacija u Srbiji koji su da se ode u prirodu, da se možda i prenoći u šatoru, u nekim konacima... Pa, za vas nekih top 5 lokacija? Po meni top 5 lokacija, znači, prvi što mi pada na pamet je Kanjon Uvca. Do Kanjona Uvca
se teško dolazi zato što nema putokaza. Putokazi su jako loši i sad su možda uđe vremeno nešto staljali neke putokaze, ali uglavnom ih nema i poželjno je da te neko prvi put povede. Sam da odeš, nisam sigurno da ćeš moći. Jel postoje neke ture koje rade neki vodiči do tamo? Vidi, ja kad sam išao prvi put, ja sam preko jednog mog prijatelja iz Sjenice našao jednog momka koji tamo ima neki, ima brodiće, pa on vozi i onda ga je ovaj moj drugar zamolio da nas on povede. I onda nas on povede. Znači, treba da se, da bi tamo otišao, trebaš da, od Sjenice da kreneš prema, prema Ivanjici, preko Kušića. I na 6. kilometru od Sjenice, na tom putu prema Ivanjici preko Kušića, ima jedan putokaz kao konačište Uvac. Tu neki tip je napravio neki mini hotel. I tu trebaš da skreneš sa tog puta od, od Sjenice prema, prema Ivanjici, na 6. kilometru od Ivanjice. Tu ima jedno skretanje levo ovako nizbrdo makadam. I tu ideš i tu su neki ljudi samostalno stavljali neke putokaze. I tu trebaš da pratiš taj putokaz, da dođeš do jedne šume i pisaće Vidikovac, a možda i neće. I onda treba da, se, da, da dođeš tamo, da se isparkiraš ispred jedne kuće, to je privatno vlasništvo jednog starog čiče. I, ovaj, i odatle onda treba da prođeš, uđeš, on te pušta da uđeš u njegovu njivu, ceo taj region je njegov, privatno vlasništvo. I to, ti sad tu ideš ovako i treba da dođeš do tog čuvenog Vidikovca molitva. A, možda bi mogao sam da dođeš, preko navigacije, možda je uradio neko, tu neko, neki trekking, neku aplikaciju možda, ali ja sam, ja tamo nikad sam ne bih mogao da odem. Sad znam na pamet jer sam išao više puta. To je nešto fenomenalno. To kad vidiš... Hajde, jednom kad budete u prilici da govorimo, pođemo zajedno, snimimo to može. Za YouTube, napravimo može. Video. Može. Ja sam generalno avanturista. Može. I ja volim ljudima da prikažem avanture. To je ubedljivo... To je, mislim, to je nepre... A znaš kako ti, to me podsjeća na Canyon Colorado u Americi. Evo sad, na primjer, pregovaram sa nekim prijateljima da napravimo turu, eto, to ako te bude zanimalo, možemo da napravimo zajedno, da obiđemo ovaj, najbolje američke nacionalne parkove. I da hoću to da snimi reportažu, možemo, dovorimo se možda i za tvoj podcast, vidjet ćemo, ovaj, da obiđemo, to možda bude isto u ovoj emisiji, mogu i to da ti ispričam, i onda u okviru te ture u Americi, gde ćemo da obiđemo nekih 12 nacionalnih parkova, uglavnom je to na zapadnoj obali, ti kad dođeš, nikad neću da zaboravim taj Grand Canyon, ili Veliki Canyon, ili Canyon Colorado, ti kad to vidiš, ti ne možeš da odvojiš oči od toga, ti možda slikaš i da šalješ. Ali nije to. Ali to nije to, mislim, ti putuješ pa znaš. Ti kad vidiš taj Canyon Colorado, to je, ti ne možeš da odvojiš oči kako je to božanstvo. Ali znaš šta je Canyon Uvca? Canyon Uvca ti je Canyon Colorado puta 5. A neću kažem 10 da će reći da preterujem, ali puta 5 sigurno. Canyon Uvca, to kad vidiš, brate, ti se ovako penješ, ti ovako ideš brdo i ti ne znaš sad odjednom da će da pukne ovako, jer Canyon Uvca je dole. I ti odjednom s jednom čuke počne da se pojavljaju kanjon. Evo ja se ježim dok to pričam. I ono, čovječ, ne možda veraš, jel štipaš se za obraz, jel ovo postoji, čovječ. Znaš kako ono izgleda? Mislim, ja sam dizao dron, snimao ono, ma to nije ništa. Nema što da se nemaš. Prikaže, samo što očekuje. Znaš ti šta je ono? I ti ono, ti možeš tamo ono da uzmeš, da sedneš i da gledaš i da ti ne treba ni voda, ni jelo, samo da gledaš ono, one Canyon Uvca. I sediš i zadovoljno. I da sediš i ono, ti možeš da ideš sad peške uz Canyon Uvca, ali samo taj lokalitet tu gde to, baš Vidikovac molitva, to je nešto fenomenalno. Sljedeći lokalitet u Srbiji, koji je isto predivan, to su vodopadi Sopotnice. To je blizu Uvca, znači ide se do Prijepolja i onda se od Prijepolja ide prema crnogorskoj granici i tu ima skretanje, ima tabla, piše vodopad i Sopotnice. Da, znam, kad idem za Crnogoru preko Prijepolja. Ali tu isto, putokazi su loši, tu, na primjer, može da se noći, ima ovaj... Ima, ne, to ti je domaćinstvo, stara kuća, ali sve čisto uredno zategnuto, ovaj... Kod jednog uče, tako se zove, on je nastavnik u jednoj školi, pa tu sa njegovom porodicom napravio taj etnoturizam. Ti vodopadi Sopotnice, napravljena je staza koja se ovako vodi ispod vodopada, pa gore, pa ovo, ono, to je jedna jako lepa avantura. Ti vodopadi Sopotnice, to je isto, to je, na primjer, jedan od, da kažemo, 5 najlepših lokaliteta. Sljedeći lokalitet, po meni, koji je u 5, je tvrđava Maglič. To je kad se ide od
od Raške, znači ne skreće se, ideš od Raške gore prema Kraljevu i tu ima ovaj Maglič, to je na jednom meanderu ovako reka Krivuda i na vrhu brda jedna tvrđava. Znači, e sad je tu voda odnela most i sad tu ima neki čamđija ovaj, koji prevozi da bi ti mogao da pređeš, tu se parkiraš, ima neka kafanica i čamcem pređeš na drugu stranu, platiš mu ne znam koliko i onda peške se popneš gore. To znaš kakav je od ozgo vidi koca, ono puca, ono je, znači ono je top. Znači, taj lokalitet je ovaj, mnogo lep. Znači, i još dva. I ovaj, sad još dva, ajde da spomenem ova dva, iako ih ima više, ali evo, na primjer, Banjska stena na Tari, jedan jako lep vidikovac. Yes. To je jako lep vidikovac. Si bio tamo? Nisam, ali sam pregledao sve, treba da idem sad ovo ljeto. To trebaš da pogledaš, to je... Hoću da kupim tamo u blizini da napravim neku malu kućicu. A ne može, što ti napraviš kućicu, ti ćeš, jer tih lokaliteta ima 1000. I ti se lociraš na jedan lokalitet, bolje ti je da uzmeš neki... Ja mislio sam da napravim, ja, nas trojica, da napravim po jednu kućicu, da ljudi to iznajmljuju na dan, dva. Može. Ove, znaš šta ti je, ako voliš putovanja i da imaš noćenje... Ja za to baš živim. Mene e, vidi, sve... onda znaš koja ti je, i ako imaš budžet... Meni je Beograd pravljanje para i onda vidi, sve troši na putovanje. A, ti kad ideš na planinu, treba da imaš neki four-wheel drive, znači neki terenac. Imam džipa, vozim. Odlično. A Amerikanci su smislili nešto, pošto Amerikanci su svemu 50 godina ispred. Mislim, u tim i dobrim stvarima. Tako. A i u lošim su stvarima ovaj, daleko od bakli. Ali pošto su tamo velike slobode, da svako može da živi kako hoće, onda se, to je jako dobra stvar. Amerikanci su zato se najviše razvili, ili imaju najviše sloboda, tamo niko nikog ne proganja, zato što drugačije misli. Svako može da i da se razvija. Oni su napravili terence, koji su kao kuće na četiri točka. Ti imaš ove RV, imaš ove motorhome, znači kao kombi sa kućem i unutra možeš da spavaš i tako dalje. Ali to su, oni mogu da idu po asfaltu. Tako je, ne mogu po... Međutim, Amerikanci su napravili four-wheel drive sa kućom. Znači isto to Samo je terenac. Samo je terenac. Znaš kakve gume ovake, bato. I ideš gdje hoćeš. I gore, znaš šta su napravili? Napravio je tu terenac koji ima u sebi kuću, a gore na krovu napravio kao terasu. I to na klik ovako dugme i on se samo otvori ovako. Nisam za to znao. Znaš ti šta je ono, brate? I onda ti možeš tamo da spavaš u onoj si vreći, naprijed, okolo tebe sneg. Ti si u vreći koja ono, razumeš, može minus 50 da izdrži. I ovaj, tako da, na primjer, to je mnogo bolja opcija nego da praviš kuću. Ovo imaš prenosni auto, terenac, svuda ide. Ih ima uopšte u Evropi tih auta? Vidi, sigurno da ima. Sigurno, u Americi je toga ima koliko hoćeš. Da. U Evropi sigurno da ima, kod nas nisam vidio da neko ima, ali ti iz Evrope uvezeš, sigurno može se uvezi iz Amerike, i u Americi to je jeftino, uzmeš neki polovan, prebaci ti ga brodom, platiš $1000 brod da ti ga doteru u Evropu, razumeš? Carina i doviđenja. Kraj priče. Ali to je najmoćnija stvar, zato što imaš terenca i možeš na sve lokalne mjesto. I na svako mjesto možeš da ideš i u njemu da spavaš. A ovako ti imaš toliko dobrih lokaliteta. Evo, ja sam ti sad spomenuo Banjsku stenu. Ako bi morao još jedan lokalitet, ja bih preporučio, na primjer, Kozji kamen. To ti je vidikovac na Staroj planini. Znači, dođeš do Pirota i onda ima ovaj, putanja ovaj, i onda ima tabla kad ideš kao na Staru planinu. Ima ovaj, Kozji kamen skretanje, iako ti na Staroj planini imaš rosomačke lonce, imaš Arminski vodopad, imaš vodopad Tupavica, znaš kakvih lokaliteta, pa onda imaš Ponor na Staroj planini, znaš kaj. Pa, na primjer, Suva planina kakvih ima lokaliteta. Ali to mora terenac. To ne može. Ovdje na Staroj planini možeš sa nekim običnim terencem da ideš. Ali, na primjer, na Suvu planinu teško. Možeš da imaš teren, a mora da bude terenac ono, razumeš, ne mora sad da bude, razumeš, razumeš, Nissan Patrol, ne mora da bude on, ali može, evo, naprijed, ja imam X-Trail-a, Nissan-a, ide bez problema. Ali moraš da ima, ali sa ovim koji ima kuću na sebi, ti, tu brate, si. Dođeš, brate, poneseš klopu, imaš onaj, kako se zove, onaj, zaboravio sam ime, on potroši litar ili dve litre benzina za celu noć, koji zagreva unutrašnjost automobila, zaboravio sam kako se zove,
na četiri su slova. Ovaj, ima jedna skalamerija, ubodeš i upališ i ona ti benzin iz auta ti koristi, ti troši i greje ti unutra. Znači da ne moraš da držiš upaljen auto, ako ti je napolju hladno. Znaš, ako je mnogo hladno, ti možeš sa tim... Samo litr goriva. Pa potroši za celu noć 2 litre goriva. Smijurija, bat. I bude ti toplo, ako ćeš i toplo. Zaboravio sam kako se zove. Ovaj, ne znam, nisam. Da, ima. To su, ja sam to provaljivao, pošto me to interesuje. I onda ti napraviš, bato, i ti onda ideš i spavaš gde hoćeš i dođeš na ovaj lokalitet. Na ovaj. Mislim, za Crnu Goru su, mislim, bio sam na mnogim lokalitetima. Da, za Crnu Goru znam, ali tu Srbija je onako... Ali nisi, jesi bio nekad na verovatno nisi bio na Vidikovcu Širokar, na Komovima. Nisam. Tamo da dođeš, pa da odeš na Bukomirsko, na Rikavačko jezero, to je obavezno. Znači, to je obavezno. Ali to javiš se i Borisu Ivanoviću, Katun Mokra, samo ukucaš, ima ga na Instagramu. Ovaj, i... Meni je omiljeno mjesto u Crnoj Gori, Kapitanovo jezero. Tu su pored Bare Bojovića. Lepo je to. Tako, ono, mi na Ilindan, porodično, dok sam živio u Crnoj Gori, dok sam ljeti dolje, ovaj, čitava familija Strišćevi s porodicom, moj tata s porodicom i svi idemo za Ilindan, gore nema dometa, šatori, imamo kućice neke, ne naše, od mog tate, već isto od rođaka nekih, i budemo tamo, nekad se znalo i noćiti, meni je to ono. Tako da sam ja stvarno vaspitan tako da sam navikao. Vikendom se ide na selo, idemo, obilazimo prirodu, i onda su mi ta putovanja došla, jer kao Beograd je veliki grad i realno, ođe čovjek, nema vremena, sad ne mogu da odem na Košutnjak, ja da odmorim, a šta mi znači 2 sata na Košutnjaku. I onda sam ja svo slobodno vrijeme fokusirao, 15 dana putujem, 15 dana radim, ali radim junački. I tako meni nekako najviše odgovara. Imaš ovde jedan naš prijatelj, zove se Zornić, kad izađeš na Ibarsku magistralu, ima tabla, piše Zornića kuća. On je na svom imanju napravio zoološki vrt. Napravio je bungalove za spavanje u prirodi. To je blizu Beograda. Naprimjer, tamo da odeš, ko da nisi u Beograda, to ti je 20 minuta od centra Beograda. Kako se zove mjesto? Zornića, to je, mislim da je selo Bačevac, nisam siguran, ali samo ukucaš Zornića kuća. On je tu napravio, znaš kakav eto restoran, znaš kakva klopa, znaš kakvi sokovi, znači grme. I napravio je, on je rekao da će tu da pravi bazen, ali ja nisam dugo bio, pošto sam pre 9 godina otišao iz Beograda, ali kad sam bio tamo, ja sam spavao u tim njegovim kao hotel, ali to je u prirodi, znaš kako je to mir, tišina. To voli, meni je to... Znači, to je bajno, onda znaš kakva domaća hrana. I to isto. Prijatelju, znaš kakvi kolači domaći sokovi od koprive, od nane, od... Naprimjer, to je po meni ubedljivo najbolji restoran. Ima u Pančevu isto jedan, Crnković je napravio, zaborio sam kako se zove... njegov etno restoran, Crnković, snimao sam jedan videoklip u Pančevu, to isto jako u mir, tišina, prirodan ambijent, ali ovo u Crnoj Gori da se javiš Borisu Ivanoviću, Katun Mokra, i da te on povede ili svojim džipom, ili da pođeš ti svojim, da odeš na Širokar, da vidiš taj Vidikovac, to je Vidikovac u rangu, to je Vidikovac u rangu Uvca, možda jače od Uvca. Nije sad što je u kućima, pa ja falim kuće, ali kad bi biro Uvac i Širokar, znaš kakav je taj Širokar. Mislim, ja bih rekao Širokar je broj 1, ali ispašće falim kuće. To da vidiš taj pogled od dozgo sa vrha dole na Rikavačko jezero. A gore ovako planine. Onda, na primjer, lokalitet isto da odeš, kako se zove... Sokolovo grlo Sokolova. To je na Kučka korita. Na Kučka korita da dođeš, tu je jedan naš prijatelj rođak napravio restoran, on je zove Konoba, korita. Tu isto, znaš, kakva domaća hrana, priganice, ove ono. I on tamo da te poveze kolima na to grlo Sokolova. Viš, kakav je to, vidi kod se. O, to su rupe, brate, ali on ima neku Ladu Nivu koja ide, ono, znaš, kako, ja mislim samo kad će da se raspadne. To prije taj lokalitet, to je grmi, to je stvarno... Mislim, to su ovako najljepši lokaliteti koji sam ja... Svakako ću ih staviti na spisak, imam želju da... To obavezno da to pogledaš. Može Boris Ivanović da te povede kod tog prijatelja.
I tako, evo ja sad planiram ovaj, možda sad u maju da obiđem te nacionalne parkove u Americi, da snimim reportažu. Ja sam stavio više puta, ali nisam snimao u to vreme kad sam ja to obilazio pre 20 godina. Ovaj, nisu bile neke kamere i telefoni. Sad je to drugačije. Sad je to drugačije, sad mogu da snimim. Dobro, ne može da se digne dron, ali mogu da snimim... Možete da napraviti pozamašni materijal. Mnogo, mnogo dobri materijali i mogu da ubacim, imaju videoklipovi, imaju videomaterijali koji su ovaj, free copyright, koje mogu da ubacim tu i tamo čisto da malo... Ovaj, dopunim. I ovaj, tu sam mislio da obesim, i da obesim te lokalitete, da ovaj, ima ih... To će biti sigurno interesantno. Da. Ja ne bih mogao sad da se... Da. Iskombinuje zbog vizije i svega za maj, imam želju da idem u Ameriku. E sad, pošto se polako bližimo kraju, ja ne znam, miroljube, da li ste vidjeli možda na društvenim mrežama, neke cure su napravile jedan serijal, kao one ocjenjuju muškarce. I sad one kažu, na primjer, 10 je, ali vozi loš auto i one mu daju dvojku. I sad ima ista takva rubrika, samo za dame. I na zahtjev mojih gledalaca, ja sam napravio tu jednu rubriku za vas, ukoliko vi budete želi da odgovorite. Znači, ja vam kažem, 10 je i nešto i vi samo da ocijenite ovako kao u velikom broju emisija vi govorite da ste dosta ljudi spojili, pronašli žene i ostalo, pa možda neko nauči nešto iz ovoga. Znači, ti postaviš pitanje, ja od 1 do 10 dam ocenu. Da. Ajde. 10 je, ili možete da obrazložite, 10 je, ali ne zna da kuva. Pa vidi, ne može da ne zna da... Ako ne zna da kuva, može da bude to plus ako ona sprema sirovu biljnu hranu, koja je najbolja. Znači, ali kad se kaže ne zna da kuva, znači da ne zna da sprema hranu. Ne zna da sprema hranu. Vidi, to je hendikep. Znači, to je hendikep. To je kao da... To je kao da... To je veći hendikep nego da, ima, da nema jedno oko. Znači, ti oženiš devojku iz Bojovića. Trenirana, sve zna ovo, ono, ali... Povredila se negde kad je čuvala ovce, ovo nema oko. To što ona nema oko, to nije hendikep. Iz Bojovića taka devojka, ženim na keca, odma. A lako, ne ali, ona, ali pazi, kad ona ne zna da sprema hranu, vidi, ne treba ona u kući da sprema hranu, ali ona mora to da zna. Ona će imati u kući pomoćnice koje će da spremaju, ali ona mora to sve da zna. Mora da, tako da, ne može ona bude 10, a ne zna da sprema hranu. To, mislim, razumeš? Koja je to ocjena? Kako je to? Pa to je, mislim... Ja ne znam, mislim, to je negativna ocena, mislim. To je, znači, nećemo ni ocijeniti. Nećemo ni da je ocenimo. 10 je, ali ne poštuje muža. O, to je još gore, brate. Da, da. Jer pazi, ovo što ona ne zna da sprema hranu, nju ćemo još i da naučimo da sprema hranu, ako je vredna, karakterna, to se nauči ovako. Ali kad ona ne poštuje muža, to je ono što je rekao Njegoš, što se crnim zadu i đavolom obeća se njemu do vijeka. Kada ti njoj menjaš karakter u 18, 19, 20 godina. Ti si prijatelju. To pokazni ove najveće kriminalce, njih ubaciš u kuću sa njom, razumeš, to je ja bi te, ja kad bi pravio zatvore, ja bi te kriminalce u kuću ga zatvorim, razumeš, pod kamerama sa nekom takom što ne poštuje muža. Da sam... Znači njoj dajemo još manju ocjenu nego ovo što ne znam. To je minus. Petica je, na skali od 1 do 10, ali je domaćica, dobra domaćica. Kako može onda da bude petica, mislim, šta? Pa kao ide, za, generalno za ljude je to petica, onda vi date vašu ocjenu. Pa znaš šta je domaćica, to ti je najveća titula. Znaš šta je domaćica? Domaćica ti je general, komandant. To je, kaže se, kuća ne stoji na zemlji, nego na ženi. Istina. Znači, žena zna, domaćica, ona zna sve fazone, ona poštuje muža, ona zna šta će da se jede, šta ovo, da organizuje žene, da ovo, da ono. To je desetka. To ti je premija. To ti je premija. 7 je, ali će biti dobra majka svojoj djeci. U smislu ima neke mane, pa je zbog toga 7, da li nešto od nečega fali. Vidi, znaš šta, ovaj, sedmica, biće dobra majka svojoj djeci. Ne može ona da bude dobra majka svojoj djeci ako, na primjer, ne poštuje muža. To će da vide deca i... Znači... Neće ni oni poštovaći. Ni oni neće poštovaći. Tako da, šta to sedmica, a šta je? Možda je neuredna malo je glibava, malo... Pa uglavnom kao nije savršena, ali... Nije savršena, ali će da bude dobra majka svoje deci. Sad, zašto je sedmica? Koji su te nedostaci? Mogli bi da analiziramo. Ovaj, biće dobra majka. Treba da bude dobra majka, ali... To joj ne daje 10. To je...
mislim, šta, jel, ako to, ako to, jel pazi, biti dobra majka, to podrazumeva i da, da poštuje muža. Ne mora značiti da ne poštuje. Jel pazi, ne, ima neki ako, jel pazi, dobra majka podrazumeva mnogo stvari. I da sprema jelo, i da poštuje muža, i da se drži pod kontrolom. Dobra majka ti je jača referenca nego dobra domaćica. Jel dobra majka podrazumeva i dobru domaćicu? Ne može da bude dobra majka, loša domaćica. Tako da dobra majka ti je jača kvalifikacija nego dobra domaćica. Dobra majka, to ti je, to podrazumeva i dobra supruga. Tako, to, i dobra to, supruga. To sve podrazumeva. To sve. Ne, ovo su rubrike koje su u mojim komentarima, mislim, dobro, oni. Ide moje, oni su. Sljedeća je, 10 je, ali vara muža. To ti vidi, to je, ja ne znam ko je to ostavio 10, to vara muža. Kako, to nije žena, to je, ka, to je dinosaurus, to je demon. To ti je demon, ba, to, kako 10, kako možda bude? A znaš ko to stavlja? Takvu karakteristiku stavljaju... Pa vjerovatno njemu to... Ne, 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 znaš kako, imaju, postoje ljudi koji su samoubice. I on kaže ovako, vidi, bato, kad bi mogao da budem s njom, samo jedno veče. Pa i nek me prevo. Pa da umrem, pa da sutra, pa sutra ujutru kad se probudim, da, da se nikad ne probudim da umrem. Pa kažu kao sve bih joj oprostio. Razumeš? E, razumeš? I to ti je ta, ovaj, to ti je ta goveđa filozofija ovaj, narkomanska, samo to kad bi mogao, i, a sad ću ti da, da ti navedem ovaj primjer jednog mog poznanika. Nije mi prijatelj, nego mi poznanik. On je bio zaljubljen u neku lepoticu, ona lepa, u tom goveđem sistemu vrednosti. Mislim, dobar seksualni objekat. Da. Kako ti znaš da je lepa, bato? Pa lepa žena pokriva svoju fizičku lepotu. Ona čuva svoju lepotu za spavaću sobu, za svog muža, za svog princa. Znaš, ne može niko da vidi njenu lepotu. Ona čak i kosu pokriva. Na, na, ne na demoden način, nego na lep način. Ti ne možeš ni njenu kosu da vidiš. Ti ne možeš da vidiš njen pogled. Ona kada ide, ti joj ideš u susret, ona, ona gleda u patos ili gleda levo, ona neće te pogleda. Ona svoj, svoj lepi pogled, svoj nežni pogled, čuva za svog princa, za svog muža. A što neće ne razgovara, brate. Mislim, jedno sad ako krvariš tu, pa će da, dođe da ti, da, da ti pomogne. I ovaj jedan moj poznanik, on se zaljubio u neku lepu. Znači ono, neka seksualni, dobar seksualni objekat. To je u, u tom goveđem sistemu vrednosti lepo. I on je obletao oko nje, ovo, ono, kupovao poklone, ne znam, znaš, ono, pa nagovarao njenu familiju da nju, ono ga, znaš, ona ga nije zarezivala 2%. Pa je on njenu familiju, pa brata, pa strica, pa oca, pa majku, va, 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 va. I na kraju se on s njom oženi. Posle mesec dana dolazi on nama i priča. Kaže, Miroljube, jel ti je veraš? Kaže, ova žena mi se toliko zgadila. Znači, ne mogu s njom da legnem u krevet, da imam odnos. Toliko mi je. Jer pazi, ti da bi mogao s nekim da imaš odnos, polni odnos, mora da postoji duhovna veza, da bi taj polni odnos bio samo kruna te duhovne veze. Ti ako nemaš zdrav, dobar duhovni odnos između muškarca i žene, seksualni odnos je, mislim, kao da, kao da masturbiraš. Znači, to nije polno, to, tu nema zadovoljstva. Posle toga se čovek osjeća, to pričaju svi koji, koji masturbiraju i koji imaju odnose sa takvim ženama, sa prostitutkama ili sa takvim ženama telesno. Oni kažu, osjećam se kao da me pregazio brzi voz. Kao da me pregazio brzi voz. Odvratno. To je osjeća, znaš, odvratno. I ono kao, fuj, beži od mene, fuj. Razumiješ, to je njihova priča. I on je toliko bio zapeo da bude sa njom, ona nije htjela se zabavlja, naravno, nego da se uda. I on se s njom oženio, ali je bio jedna žena namćor, ne poštuje muža, vizi, o, razumeš, ovo, znači, čudovisno. Nula neka. Mano, i, ovaj, i, on je, i, on, i on kaže, jel mi veruješ da, da, da ne mogu, kaže, s njom, uopšte, ne mogu s njom da legnem. Mislim, ona lepo ovako zgodna kad ti isključiš mozak. Ali, polni odnos je nešto uzvišeno što je Bog uspostavio. Nije to, razumeš, ko, ko kod konja, kod pasa, skače, vepar, na krmaču, razumeš, evo, kod, kod ljudi je to ovaj, mnogo uzvišenije. Tako da, ovaj, ta priča dobra je, a vara muža, to je nešto slično ovome, ovaj moj poznanik što je se zaleteo pa nagrabusio. I poslednja je, 10 je, ali aljkava. Kako možda bude 10? Pa verovatno isto priča kao ovo prethodno. Dobar seksualni objekat, eto, držim je u kući zbog seksa, razumeš, eto, ovo ono, ali tolerišem to što, razumeš, ostavlja gaće po kući, prushalter tamo baci, imaš, ono, imaš onaj vic,
kako Mujo pravi sebi stereo kad dođe kući, razumeš? Izove čarap u jednu, čarap u drugu, sedne u fotelju, baci čarap u onaj ćošak, ovu smrljivu čarapu, drugi ćošak, ima stereo, čuju sve obe čarape. Tako i ova aljkava, razumeš, dođe, kući, tamo brus gaće, tamo jednu čarapu, drugu, razumeš, pravi bombice. I, znači još neka nula, recimo. To je, ne može da bude 10-0. Miro Ljube, hvala vam zaista od srca na ovom razgovoru. Ovo je najduža emisija koju sam ja do sad snimio. Meni je obično format oko sat vremena, sad smo probili više od sat i po. Bilo mi je drago. Mnogo toga su ljudi imali pametnog da čuju. Nadam se da su uživali. Hvala tebi na vrlo dobrim i konstruktivnim pitanjima, pa si me isprovocirao da pričam neke stvari koje nigde nisam pričao, ali dobro, to si očekivala, ti si Bojović, tako da to je bilo i očekivano. Junačka emisija. Prava junačka emisija, tako da, dragi gledaoci, da gledate podcast Panama, da čujete neke pametne stvari. Pa, možda i dogovorimo da sa Miroljubom pođemo na neke izuzetno zanimljive lokalitete koji su u Srbiji, možda i Crnoj Gori. Pišite predloge ukoliko imate neke ideje šta bismo mogli da obiđemo, eventualno to da vam snimimo. Ovo je bio Miroljub Petrović i još jedna epizoda Panama podcasta. Ja se zaista nadam da ste uživali. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na Meridianov YouTube kanal i svake srijede od 18.00 izlaze nove epizode, a mi se vidimo u sledećoj. Pozdrav!